ja kao terapeut, evo, pričamo sad o Sinneru, jedan najbolji igrač današnjice, tako, sada u ovo doba, da ja kao terapeut ne koristim rukavice prilikom nekog tretmana, to je nemoguće. Druga stvar, da se takva količina unese preko kože, to mi opet, malo mi je to čudno jer ne vjerujem, čisto sumnjam da može takva količina, ne znam, da se unese nečega iz nekakve kreme, gela ili čisto sumnjam da je tu terapeut kriv. Naravno, on je morao da reaguje i da se pokrije nekakvom pričom i dao je otkaz, tako, tome terapeutu. I da se desilo Novaku Đokoviću, mislim da bi ga unakazilo, da bi ga oduzelo mu sve titule, mislim da ga ne bi bilo ni na listama nikakvim da je ikad ništa osvojio i da bi ga kazalo, ne znam, sigurno 4, 5, 6 godina, ne znam nija kakve su kazne u toj vadi prilikom korištenja toga.